čega bi birači 3. oktobra... Molim? Zbog čega bi birači 3. oktobra trebalo da glasaju za njih? Pa birači 3. oktobra, znači, koji bi, u stvari, svi treba da izađu. Znači, da glasaju ovo za preokret. Znači, što se tiče ovoga, naše stranke GDS-a, znači, mi nudimo u preokret. Znači, trebaju da izađu svi glasači, da glasaju za onoga za koga misli da je najbolji, da je najpotrebniji, tako dalje. Neki konkretni možda vaši ciljevi za koje ćete se zalagati, ako uđete u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine? Pa vidite nešto, tu je, posle ova stranka traje, znači, duže vremena, ali se tek se aktivirala ove godine, što bi se reklo, ono, malo bolje. Što se tiče, mi ćemo se aktivirati najviše što se tiče oko toga da ne bude onaj ove stvari kod osad što je bilo toga lopovluka, šta ja znam, mnogi stvari, vidi se to, ne znam sad konkretno, znači ima toga svega šta se.